I veliki pozdrav svima, danas ćemo pričati da li vam je potrebno skupocjeni miš da biste igrali igre. Ok, većina vas će da kažu jeste, neki će da kažu nije, neki će da kažu pa trebalo bi, neki će da kažu verovato, ja ću da vam kažem ne treba vam, zašto? Da li ste ikada otišli u igronicu i igrali counter i onda rekli ste ovaj miš je beta? Znači miš tipa od 100 evra igronici, on je za vas beta, zašto? Zato što kući imate miš od 200 dinara na koji ste navikli da igrate counter. Navikli ste njegove senzore, navikli ste njegove pokrete, sensitivity itd. itd. Zapravo stvarno nije potrebno da kupujete miševe od 50, 100 evra, ok, neki će da kažu pa jeste. Zašto? Neki imaju dugmići sa strane i kaže bit će lakše, pa možda bude lakše, možda ne bude lakše. Ali zapravo je stvar i forma u tomu na čemu ste vi navikli da igrate. I verujem li ne, ukoliko pređete na novog miša, na novu tastaturu, bit će malo problem da se navikne. Recimo, sama zamena podloge zna da pravi problem. Odnosno, sama instalacija podloge zna da pravi problem. Vi možete staviti podlogu i totalno da vam bude drugačiji osjećaj za korištenje miša u hunteru. Zapravo, ukoliko ste navikli da igrate na miša od 200-300 dinara, 500, 1000, nije bitno, vaše miša, bilo to je onaj kuglica, miš na kuglica, znate onaj miš na kuglica. Nekad su bili miševi na kuglice, nisu bili optički i laserski, bili su miševi na kuglice. I onda ste morali, zapravo nije ni bio taj senzor, jednostavno morali ste ono da na osjećaj da terate te kuglice. A danas ljudi sve na senzoru, 1.6 counter i turniri na 1.6 counter su igrali baš na tom mišu, na kuglicama. Tu nemate senzor, ljudi, tu imate kuglicu koja se kreće i to je to. Kao što sam rekao, stvarno nije potrebno da kupite miša od 100 evra da biste kaže igrali counter da biste bili profesionalni. Fora u tome da naviknete da igrate na opremu na koju vi imate. I to je to. Ništa više. Znači ja sam stvarno igrao dobro counter na mišu od 200-300 dinara koji je plaćen, on je genius, verujem da svi koriste taj genius miš. I ono bedno tastaturu od 500-600 dinara, tako da kažemo gaming okruženju, miš od 300 dinara i tastaturu od 500 dinara, ja sam igrao counter i to veoma dobro. I svako će vam reći, najbolje da igrate na onoj opremi na kojoj ste navikli. Stvarno, to će jedino da vam da pravi osjećaj, jer ukoliko menjate stalno opremu i stalno kupujete novu miš, vama će trebati vreme da se navikne na tog miša, na te senzore. Znači, stvarno je bitno da ste navikli na miša koji vi imate i to je to. Znači, miš u ruke, vežbite i to je to, nema tu druge priče da li je bolji taj miš od tog miša. Siguran sam da ću biti bolji od, ajde da kažem, 50% ljudi koji koriste bolje miše od mene u bilo kojoj igri. Znači, u bilo kojoj igri. Nije miš u pitanju. U pitanju je i refleks, znači stvarno, i refleks. Ajde igrati Dotu, kupite miš od 200 evra i pobedite mu Dotu, pa neće moći. Zato što nemate reflekse, nemate team play, tako to i tako da. Bolje naučite team play, kako igra team. Naučite te male, ali sigurne stvari koje će vas dovesti da igrate bolje nego da kažete ej, potrebno je miš od 100 evra da bih igrao Dotu. Pa nije potreban, ili kant, nije potrebno, jednostavno. Potrebno je da razmišljate, gledate profesionalce, da učite od njih i da se naviknete na vašoj opremi da igrate. I to je to. A mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!